Dobro jutro ljudi moji, evo, novi dan, idemo u nove pobjede, ka Prohoru Pčinjskom. Odmorio sam fantastično, znači stvarno sam se naspavao dobro, u lepom ambijentu, lep vazduh, malo je padala kiša, ali moram, pre nego što krenem, da pozdravim još jednom ovaj fantastični restoran Levko i smeštaj. Dakle, ovdje stvarno, još ću vam malo snimiti kad krenem, kako izgleda i bašta i sve. Stvarno su me fantastično ugostili. Dakle, Davidovac na putu od Vranja ka Prohoru Pčinjskom. Dođite, svratite kod dobrih ljudi i imat ćete dobru uslugu u dobrom restoranu i lep i sređen i dobar smeštaj. Eto, a sad ću vam ja snimiti malo i kako izgleda sam restoran. To ste vidjeli još sinoć kad sam večerao, ali evo i danas i bašta i dvorište. Evo, oni proslavljaju 40 godina, dakle, duga tradicija kvaliteta. Restoran Levko Davidovac. Bašta fenomenalna. Eto ljudi moji, sada ću vam snimiti malo i dvorište ovamo. Ima i za decu igralište. Prelepo, ali pre svega dobri i gostoljubivi domaćini. A mi idemo dalje ka Prohoru Pčinjskom. Ništa, braći i sestre, napadamo dalje, nema povlačanja, nema predaje. Idemo ka Prohoru Pčinjskom, tamo pravimo pauzu, ako Bog da, noćnog odmora. Do tamo ima 20 i nešto kilometara, kako domaćin reče, ja nisam gledao na Google, oko 25. Ljudi moji, kao što možete da vidite, padala je kiša i veoma je sveže, prijatno za pešačenje, tako da idemo puni energije, napadamo ka Prohoru Pčinjskom. Inače, počeo sam da praktikujem doručak onako uz put ujutru, lagano nešto, vidjeli ste već, pun žita ili tako nešto, žitarice neke. Ovamo nije bilo u ovoj prodavnici božite, pa sam uzeo ovaj wellness keks sa žitaricama. Tako da, eto, malo da čalabrcnem i napadamo dalje. Ukusan, hranljiv, nije težak, svaka preporuka za ovakve aktivnosti. Idemo. Davidovče, pozdravljamo te i tvoje dobre ljude. Idemo dalje. Uz pomoć Božiju, Oče, kao i uvek što ti se molim, daj mi hrabrosti, snage, izdržljivosti i svih potrebnih vrlina da stignem na Svetu Goru, a i posle u životu. Hvala ti na svemu, Oče. Budi uz mene. Pomozi mi da stignem i da me svako zlo zaobiđe kao što je i do sada. Sačuvaj me i sakloni i zaštiti od zloga, od zlih sila, zlih ljudi, demona i od svakoga zla. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Ljudi moji, još jednom se srećemo sa Južnom Moravom. Još jednom nas pozdravlja i šalje nam pozdrave i podršku.
ko je pratio serijal zna šta sledi. Kuruzi, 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 vi ste videli sve. Žena dodaje gas na bicikli. Prelepa priroda, prelepa. Prelepom prirodom hodim. Sveže, lepo, prijatno za hod. Uživancija trenutno. Rubrika vic dana. Iako je ovako tmurno, taman da malo razvedri i raspoloži. Jer dolazi Baja u kafanu, naruči pekinšku patku i donosi mu konobar pekinšku patku. On, ako pomiriše malo sa zadnje strane, kaže, ja sam stručnjak, brate, kaže, ovo ti nije pekinška patka, ovo ti je, kaže, Stara Pazova, ta ulica, taj broj. Ovaj konobar gleda, ne veruje, kaže, izvinjavam se, kaže, evo sad ćemo naručiti brzom poštom da nam pošalju, vi se tu opustite, bit će sve na naš račun, pekinška patka stiže iz Pekinga. Kaže, dobro, čeka, cap, stiže, izvolite gospodine, evo sad stigla iz Pekinga, samo za vas, na naš račun, izvinjavam se. On pomiriše opet sa zadnje strane malo patku, kaže, opet, kaže, nije baš Peking, tu okolina Pekinga, ta ulica, taj broj, ali dobro, potrudili ste se, dobro je, to je dovoljno dobro. I sad jedan pijanac tu baš se razvalio od pića i sluša i gleda šta se dešava i ustaje, savije se onako i okrene zadnju stranu ka tom stručnjaku za pekinške patke i kaže, možeš meni kažeš da živi. Polako i sunce razbija ove oblake. Krševice, pozdravljamo te. Prelepo stvarno. Ovi ljudi ovdje žive u sred prirode i sa prirodom i u miru. Svaka čast, svaka čast. Evo kako ljudi žive i uživaju. U srcu prirode.
Krševice, precrtavamo te. Klinovče, eto nas. Tako idem i na putu srećem čoveka s kojim se upoznajem, Alal Muvera, 85 godina, evo šeta kao britka sablja. Pa da vas pitam, znači tako svaki dan pomalo šetate, kako se osjećate i da kažete malo... Po jedno kilometar, dva, prođem nagore nazad. To vam održava kondiciju i zdravlje? Pa tako i primećem i ja. Idem pa autobusom do Vranje, kupim lekovi, a lekovi obavezno se održava. Pa dobro, to što vam je preporučeno i to, ali ovo vam je najbolji lek, verujte mi. Šetnja i fizička aktivnost. Sve to što kažeš ti. Da vas pitam, malo pre ste meni rekli, znači 62. još služio vojsku tamo gde sam ja živeo nekada na Topčideru. Topčideru, 62. 61. sam do 3. februara pušten. Kad je bila najveća poplava i sneg. To je vreme bilo Leskovac, Ristovac, železničke pruge odnesene. To vreme su bili, pa još kaže, ne može da idete na Vranje, ili je saobraćaj ukinut. A kako, da, reci mi, kako si rekao, najoštriji puk tamo, to bio? 131. puk čuje na to vreme bio, 180. brigada, mi smo Titin dvorac čuvali, Da. U Ostružnicu Garda. Garda, Titova, Garda, Izabelina. Dobro, to onako, da kažem, probrana garda za najjača. Probrana Tita je Hrvati najviše i Slovenci. Tu je bila druga nacija, ne postoji. Pa dobro. Dobro, i vi sa njima? Srbi. Mi smo granica sa Makedonijom. Svi smo mi braća, tako? Tak smo bili, Jugoslavija jednako. Biće opet, daće Bog. Da se ljudi opamete malo pa da. Da se opamete ljudi. Daće Bog. Ne verujem. Ja verujem u Boga i verujem da će biti. I ja verujem Boga, ali ljudi ne veruju. Ali moramo da kažemo optimistično, ne možemo da kažemo loše. To je sve tačno da kažemo dobro, ali... Da se nadamo da će dati Bog. Molimo si da... Daćem, molim ga uvijek, ali ljudi su postali ova generacija što ne lažu. Da, nažalost. Ali, kažemo, zato i pravimo ove emisije i poruku šaljemo, to, da se dozivamo, da kažem, da se vraćamo Bogu, da se vraćamo Bogu i da se vraćamo i dobrom odnosu. Gađamo ga. Kako je počelo topovsko protaviranje? Nema kiša, kad je bilo grad, imao je sve, a sada nima grad, nima kiša. Eto. I to se vidi. Dakle, mi sami sebi... Sami ga gađamo. Tako. Prijatelju. Dobro. Hvala vam puno, veliki pozdrav i tako nastavite tako. Svaki dan malo fizička kondicija. Trudimo se. Da vas Bog čuva još toliko. Ne treba da ne čuvaš, koliko više živimo, više se mučimo. Ja sam svoje zaradio, mučio sam, čekao sam para, unuci To je najbitnije. Imam unuci, trojica, sve to zaposleno. Hvala Bogu, to je najbitnije. I onda što sam gazda, da kažem. Hvala Bogu. A i manje nije važno, i manje se ne biti. To je najbitnije to što ste ostavili iza sebe, tu decu. Tako, to što kažeš, to se, ja puno i na drugi kažem to. To je najbitnije, to nema ništa. Eto, hvala vam puno, neću više da vas zadržavam i maltretiram i Bog vas blagoslovio. Bog vas blagoslovio i vas i vašu porodicu. Bog neka blagoslovi i vas, gdje ste pošli sa zdravlje, da idete i da završite. Da završimo posao. Hvala vam još jednom i evo ruka i sve najbolje i vidimo. Ne može se pružiti zato što je bio sam pa dobro, razumem. Ribarsku banju, 40 dana. 90 dana nisam mogao da se podignem, ali Bog me je podigao. Eto. I doktor su bili s mene umreša, a ja ostana da se mučim. Čuva Bog čoveka svog.
Da li ga što ga poštujem, može i to da bude. Tako je, poštuješ i ti njega, poštuje i on tebe, što si nam ostavio, što si izrodio tu decu i ostavio i nasljedstvo. Prvu njegovu zapovest si Sinovi sam ispunio. Sveo na dobar put, unuci tako, jedan inženjer ima, jedan u Italiju rade, jedan električar. Svi zdravi, hvala Bogu. Sve pravi. redovnije. Hvala Bogu. Da trpim, ni jedan nema. Hvala Ni ja ne Bogu. trpim, ako sam penzioner. Poljoprivredi. Još je mala penzija, samo neka je duša. I to. Bravo Čale. Ništa, odoh, čeka me veliki put. Pozdrav još jednom. Pozdrav još jednom. Evo, jedan zagalje ovako. Dobro, Zagalje. Ajde. Pa, Bog s nama i Bog te blagoslovio i tebe i tvoju porodicu, pa vidimo se. Eto ljudi moji, vidjeli ste, 85 godina. Ali ovdje, spomen česma u Klinovcu. Kaže, spomen česma podignuta je u znak sećanja na 66 izginulih Klinovčana u ratovima za slobodu od 1912. do 1918. godine, kao i u znak zahvalnosti 17-torici Klinovčana poginulih u narodno-oslobodilačkoj borbi od 1941. do 1945. godine. Ladovina update, braćo, ovdje u Klinovcu. Inače, dosta sam primetio to u ovim ovdje krajevima da koriste i eto, da vidite i vi, i sjajna ideja za uštedu energije. Vidite na sredini gore na krovu, dakle, rezervoar, verovatno od prohroma, koji se zagreva na suncu i imate toplu vodu. Dakle, cijelo leto imate toplu vodu besplatno. Ne trošite struju za zagrevanje vode. Sjajan izum i eto, zanimljivost. Klinovče, pozdravljamo te. Idemo dalje. Ljudi moji, srećem jednog dobrog traktoristu uz put koji daje podršku. Evo, brate. Pozdrav. Pozdrav, podrška. Podrška. Hvala. Evo ruku. Evo ruku. Pozdrav. Srećan rad i Bog te blagoslovi. Hvala, živim bio. Ajde. Ćao. Ode brat, a i ja polako za njim. Ka Prohoru Pčinjskom, ka Makedoniji, pa dalje pobednički ka Svetoj Gori. Ovakvi podstreci mi mnogo znače, iskreno da vam kažem. Odmah neka nova energija dođe. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Pa taman onda dok je raspoloženje i motivacija na maks zakucava, da vam kažem, rubrika motivacije sa najjačom kinematografijom. Mourinho, inače slavni fudbalski trener, za onih koji ne znaju, mada sumnjam da ima takvih, ali opet, eto, možda neko ne prati fudbal. Mourinho kaže, osvojio je mnoga finala, ne igra nešto
On ne forsira, da kažem, neki mnogo lep fudbal, ali osvojio je mnoga finala i on za finala kaže: finala se ne igraju, finala se pobeđuju. Eto, čak i to, taj, da kažem, fudbalski podstrek možemo iskoristiti za život. Dakle, i u životu isto tako. Borba 90 minuta ne mora da bude previše lepo, ali da pobedimo. Da pobedimo na kraju i da odemo u život večni. Kod oca. Idemo dalje. Drežnice, pozdravljamo te. Doduše ovo iskretanje, ka Drežnice. Pozdrav, brate. Mesto Sveta Petka. Tu se nalazi i manastir Sveta Petka i ja idem i ka njemu, pa tamo ću napraviti malo pauzu za odmor, snimiti vam malo i onda nastavljamo dalje ka Prohoru Pčinjskom. Braćo i sestre, usput nailazim na jednu lepu radnicu. Čovjek sve pravi ručno sam od svog drveta, mnogo lepo pravi. Poklonio i meni nešto onako da mi ostane simbolično za uspomenu i tako. Hvala mu puno. Dakle, dođite ovdje, svratite kod čoveka ako idete kroz Svetu Petku, to je mesto Sveta Petka, ka manastiru Sveta Petka i ka Prohoru Pčinjskom i graničnom prelazu ka Makedoniji. Znači, ako vas put nanese, ljudi, evo, dođite, kupite svašta nešto čovjek pravi sam od svoga drveta, to je kvalitetno, to je lepo izrađeno. I eto, ljubi vas brat, idemo dalje. Braćo i sestre, kao što sam rekao, put nas navodi na manastir Svete Petke, znači na putu ka manastiru Prohoru Pčinjskom. Evo, da vam snimim malo s polja, malo iznutra, kao i sve svetinje na koje sam usput do sad i nailazio. Evo mog ranca, tu ćemo da odmorimo malo u Letnjikovcu. Dvorište manastira. Sada uđemo unutra malo da vam snimim. Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnog. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin.
Eto, ljudi moji. Pa da sednemo malo tu u Letnjikovcu, manastira Sveta Petka, evo kisela, osveženje i onda guramo naprijed ka Prohoru Pčinjskom. Priroda, skretanje za Kušticu, inače u malom mestu Klenike se nalazim. Idemo dalje. Sad malo uzbrdo. Idemo, šibamo malo, marširamo uzbrdo. Idemo, guramo, grabimo ka vrhu. Ne znam koliko se kod vas vidi da je uspon u pitanju, ali fin uspon onako. Ali, posle finog uspona mora slediti logički fino nizbrdo, jel? Fina nizbrdica. Tako da idemo, grabimo i radujemo se tome. Počinje mala kišica, taman će dobro doći kao osveženje. A pogledajte pogled tamo. Predivno, a pogledajte pogled ovdje. Isto predivno. Osveženje. Preukusno. Braćo i sestre, evo malo kiša je pojačala, ali poneo sam jednu, da kažem, jaknu koja ima i ovo kapuljaču nepomočivo, tako da sam se obrnuo i idemo dalje. Osvajamo ovo brdo ka Prohoru Pčinjskom, a kao što ovaj brat što pravi one drvene predmete, vidjeli ste, kaže posle ti je merak na dole. Tako da eto, radujemo se tome, idemo. Inače ova kišica vetrić prija. Inače popeli smo se, ja mislim, na najvišu tačku i sad ulazimo u dolinu, idemo ka dolini Pčinje i spuštamo se ka manastiru. Eto, bila je malo pojačala kiša pa sam seo tu, ima jedan Letnjikovac, lepo pokriven. Tu sam malo seo da odmorim i taman da kiša utihne i evo, utihnula je. Inače prelepo je ovdje, prelep pogled kao što možete da vidite. Da kažem da smo taj vrh osvojili. Sad idemo dalje da uživamo. Ljudi moji, koja uživancija je hodati ovuda. Uživancija. Iako je padala kiša, ali hvala Bogu na kiši. Potrebna nam je. Sve to lepo funkcioniše kako je nebeski otac zamislio. Ptice doline Pčinje
Curi orao. Orao zmijar. Mišar. Ušara, ćuk. Pčelarica. Planinski šareni detlić. Pera detlić. Crna roda. Crna rodo. Riđoglavi svaračak. Golub, dupljaš. Šumski zviždak. Ljudi moji, namjerno trudim se da imam što manje komentara, da uživate u ovom miru i lepoti. Ljudi moji, braćo i sestre, za ovo mjesto vam neću reći ako vas put nanese, nego ću vam reći specijalno dođite ovdje da vidite ove lepote i moja preporuka, nemojte protutniti kolima, već ostavite kola u nekom od obližnjih mjesta tamo i prošetajte peške. Ili u blizini manastira pa onda pročitate peške, mada mislim da vam je bolje u nekom mjesta pre manastira pa onda ovo sve da proživite, da prođete peške ka manastiru. Ovo je, eto, pokušavam što više da vam dočaram. Ne znam koliko će epizoda trajati. Pokušavam da vam dočaram kamerom, ali ne može to baš to koliko može. Idemo dole, braći i sestri. Ovdje ljudi žive, ljudi moji. Evo, zamislite da živite ovdje. Evo, dolazimo polako kod manastira i reka Pčinja nas pozdravlja. Dakle, to je reka Pčinja. Šteta što je ovako malo tmurno, bilo bi lepše sa nekim odsjejem sunca, ali kao što sam već rekao, potrebna nam je kiša, tako da sve je dobro.
manastirska bašta. Dakle, imaju svoje povrće, zasigurno i voće. Za sad ovoliko, pa vidjet ćemo i unutra da snimimo. Pozdrav braći i sestre, moramo ovako malo tiše. Ovdje sam u manastiru dobio smještaj, mnogo čist, udoban.
savremen. Imam tu i internet i tuš, sve i večera sam, ljudi su me dočekali fenomenalno, ništa manje nisam ni očekivao, hvala Bogu. Eto, istuširao sam se večera, odmoran sada da odmorim, napunim baterije pa sutra nastavljamo dalje i ako Bog da ulazimo u Makedoniju. I naravno veliki pozdrav za sve vas koji pratite kanal, koji mi šaljete poruke, podrške, koji se molite za mene, koji mi pomažete u bilo kom smislu. Naravno i za sve ljude koji usput srećeni, koji mi daju podršku i snagu. Veliki pozdrav za vas i ljubi vas brat i sutra idemo ako Bog da u Makedoniju. Prelazimo i gazimo Makedoniju, idemo